Politikolog Rostislav Iščenko ukazao je na glavnu ulogu koju će Moskva preuzeti u rešavanju sukoba koji se ponovo razbuktao u Zakavkazju. Iznenada rasplamsani oružani sukob između Azerbejdžana i Jermenije, čija je težina postala uporediva sa aktivnom fazom borbi u Donbasu, privlači sve veću pažnju. Politikolog Rostislav Iščenko uzeo je učešće u ovoj osetljivoj temi, tako je u intervju za FBA Ekonomija danas ekspert istakao da se u ovoj situaciji Moskva neće zauzeti za bilo koju stranu, ograničavajući se na ulogu posrednika, već će učiniti sve napore da reši sledeću opasnu situaciju koja je nastala na postsovjetskom prostoru. Mešanje Rusije u novi sukob u Karabahu biće ograničeno na posredovanje sve dok postoji mogućnost dogovora između dve strane, rekao Iščenko. Istovremeno, on je ukazao u kom slučaju će Rusija upotrebiti silu u sukobu između Jermenije i Azerbejdžana. U slučaju pretnje da se probije odbrana Jermenije i ulaska azerbejdžanskih trupa na njenu teritoriju, Ruska federacija će upotrebiti potrebnu silu za zaustavljanje rata. Pored toga, politikolog je ukazao na mogućnost upotrebe ruskih trupa u slučaju mešanja trećih zemalja u sukob. Dakle, ako Turska pokuša aktivno da učestvuje na strani Azerbejdžana, to se može smatrati direktnim napadom na državu članice ODKB. U takvoj situaciji Moskva ima legitiman razlog da ispuni svoje obaveze da zaštiti svog saveznika i uđe u rat sa Turskom. Obzirom da je Turska već na dva ratišta konfrontirana sa Rusijom i to u Siriji i Libiji, u ovom slučaju Turska ima velike šanse da direktno oseti na svojim leđima svu moć ruskog oružja.